Naravno da zna. Da nagradimo najbolje šefove kuvari iz velike kuhinje portala Recepti i kuvar. E sad ja, baš tako. Znači, okupili smo se ovde da proglasimo najbolje recepte, najbolje slatkiše. Šta je još ovdje? Pa ne znam, ko mene sve zeleno. Hrana je tako očigledna, tako jednostavna kao tema, zar ne? Ali nije istina. Hrana je i show program. Rapsodiju ukusa. To si dobro napisao. Vidi, simfonija hrane. Hrana vezuje sve nas. Ima li božanstvenije sinteze, izuzetne dobre kombinacije, široka komunikacija zasnovana na temi hrane? Za najkorisniji, najbolji komentar u 2015. godini dobija Javorka Filipović. I čestitam. Mogu da pohvalim i da nagradim fotografiju Kristina Gašpar, koju mogu da nazovem ne samo kuvarom, nego i umetnikom. Fotoaparat Sony, vouchera MC za kupovinu njihovih kreativita i knjigica. A kakvi se fotoaparatom ono slikali? Telefonom. A telefonom? Super. Za najbolji slatkiš, znači, nam je dobitnica za Schwarzwald tortu Snežana Titanović. 2000 dinara za kupovinu u OMC Collection. Želim još puno lepe torte. A ovo da vam pomogne. Najbolji recept 2015. godine. A to je neko ko dobije nagradu za sir od dunja ili ti kitez. Mislim, ja zaista ne mogu da verujem ovo. Još jednom čestitamo. Ali tako su živi Em što lepo glasali. slikate, em lepo i kuvate. Plaketa za najbolji recept 2015. godine na portalu. Čovjek polako, pa voucher Afrodita Collection, pa knjigica Lepote iz kuhinje i Bošovi multitravi. Želim vam puno sreće, želim da se sledeće godine okupimo ovde i da bude još sočnije, uspešnije i da se još bolje provedemo, a do tada pišite, blogujte, a mi ćemo svi ostali sa zadovoljstvom da uživamo u tome. Hvala vam puno.